Nećemo da ratujemo, čuvaćemo mir gotovo po svaku cenu, a to gotovo po svaku cenu je samo u slučaju da neko misli da može da izvrši pogrom nad našim narodom. A u tom slučaju ja nikakve intervencije nisam pominjao, vi ste ih pominjali, ja sam rekao zaštitit ćemo naš narod. I to je sve što sam mogao da vam kažem. Ima tu još nekih stvari i pravnih stvari o kojima bih mogao da govorim. Ja nisam neodgovoran čovjek da bih Srbiju dovodio u tešku situaciju, ali isto tako nisam neozbiljan čovjek da bih srpski narod na Kosovu i Metohiji doveo u bezizlaznu situaciju.